Danas je, braćo i sestre, vidite u svetu, glavna bitka za slobodu ljudsku. Na svim kontinentima, u Australiji, u Kanadi, u Americi, u Europi, kod nas na Balkanu, slobodoumna Europa, slobodarska Europa se bori protiv nametanja, protiv takozvanog digitalnog konclogora koji se nameće čitavome svetu. Do juče se ljudi borili svako na svome mjestu, svako u svojoj pokrajini, u svojoj zemlji, a danas treba se boriti na globalnom planu za globalnu slobodu. Jer ako nam zatvore sve i ako nas stave u te digitalne logore, nećemo moći niko nikome. Ni oni iz Amerike neće moći doći u Europu, ni mi u Ameriku ići ni u Europu. Jedni drugima neće moći sinovi, ocima, oci, sinovima. Zatvorit će nas u getoje, zatvorit će nas u digitalne zatvore. I sad je velika borba upravo na nivou čitavog sveta za tu slobodu. Možda mi dovoljno nismo svesni, ali kada gledamo, znači, ne smeš ići tamo ako nemaš ovaj pasoš, ne smeš ići ako si zdrav, ne smeš, zdrav čovjek ne sme nikada doći, ispada da je zdrav čovjek problem čitavom svetu. Nameću nam, mnogi teoretičari kažu, komunizam, novi komunizam kineskog tipa, digitalni, koji možda mnogi ljudi ne prepoznaju. I zato se treba osvestiti duhovno i zato se treba slobodarski boriti na sada, ne sadmo više, dakle, na nekom lokalnom nivou, nego globalnom nivou za potpunu slobodu svih ljudi i svih naroda. Ulicama po Europi, u Austriji, u Australiji, u Kanadi, na svim mestima, neće da žive u logoru koji se možda drugačije zove i suptilan je duhovan, ne vide se te linije i te žice, u stvari postoje. Ne možeš tamo, ne možeš tamo, ne možeš ući ovamo.